Budući inženjeri, informatičari, profesori, novinari, lekari, pravnici, ekonomisti, okupljeni u 146. generaciji Knjaževačke gimnazije, svoje diplome, knjige i priznanja za uspehe postignute tokom četvorogodišnjih školovanja primili su obučeni u toge, kako su to činili njihovi prethodnici proteklih 10 godina. Gimnazija im je, kažu, dala puno znanja i pripremila ih za nastavak školovanja. Očekivala sam da dobijem opšte obrazovanje i to sam i dobila neki odskočnu dasku za nastavak. A šta je nastavak? Arhitektura. Zašto? Nekako to me privlači samo i dizajn, a i tehnički deo, volim matematiku i tako. A gde vidiš sebe u budućnosti, ovde u Knjaževcu ili negde možda van? Ne, van, čak možda van iz zemlje. Pružila mi je znanje koje me spremilo za ceo moj život budući i pripremio me je na buduće studiranje koje mi sad sledi, upisaću medicinski fakultet u Nišu. Tako da s obzirom da mnogo ima učenja i svega toga, ovo mi je bila baš dobra priprema za fakultet i za takvu vrstu studiranja. Smatram da život nam daje neki novi put, odnosno da nas vodi negde, ali mislim da ću ostati u Nišu, da ću tamo pokušati da se zaposlim, tako da najverovatnije ću biti u Nišu. Učenici koji imaju dobru osnovu preporučujem da upisuju gimnaziju zbog toga što gimnazija upravo to i uradi. Dobru osnovu nadogradi još većim znanjem, tako da ja sam sigurna da niko iz naše generacije neće imati problema pri upisu fakulteta, jer gimnazija je pružila apsolutno sve ono što je potrebno za dobro znanje, za one koji su znali kako da uče i koji su želeli da uče. Planovi, upisat ću pravni fakultet u Beogradu i nadam se da ću nastaviti uspehe i srednje. Uspešnu budućnost poželeo im je direktor gimnazije Žarko Cvetković. Ja ću u moje ime i u ime kolektiva Knjaževačke gimnazije da se zahvalim maturantima, da im čestitam na uspešno završenom školovanju, njihovoj maturi, da im poželim puno uspeha pri upisu, da budu jedna od onih generacija kao i do sada koji su sa maksimumom upisivali fakultete i da se ovde za nekih 5 godina vidimo ponovo u istim možda nekim ovakvim odorama sa titulama koje zaslužuju. U Knjaževačkoj gimnaziji očekuju da će ova generacija ponoviti uspeh prethodne, u kojoj je željene fakultete upisalo preko 80% đaka, položivši prijemne ispite sa maksimalnim brojem poena i zauzevši visoka mesta na rang listama.